Da li ste videli jednog voditelja na televiziji koji tokom emisije dok razgovara sa svojim gostima uspe čak da pripitomi jednog leptira? Evo vidite, i to je živi leptir. On je došao ovako, leteo i pošto je čuo, ali se bojim kakve igle klete, on je razumeo moje patnje i on se pridružio mojim patnjama. Da, slušaj. Samo, nemojte da mi oterate još leptire. Ja ću pokušati evo današnju, drugi deo ove emisije, pošto Novak normalno ima jedne prave dobre odnose prema Španiji, izveknuo ga je u prvom setu, ja ću pokušati da ostatak emisije vodim sa leptirom ovde. Pogledajte. Da li ste nekad videli, gospodine Radišiću, gledali ste mnoge emisije, da li ste videli da voditelj ovako drži? Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. S kim razgovaram? Milica. Kažite mi, co? Imate pitanja ili... Htela sam direktno da pozdravim gostu televiziji i da nešto prokomentarišem. Recite. Molim? Recite, slušamo vas. U emisiji ste. Aha, u emisiji sam, nisam shvatila. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vas i vaše goste. Hvala. Zahvaljujem se na vašoj edukaciji našeg stanovništva, koje je 50 godina živjelo u mraku, bez ikakve kulture, zapravo sa nametnutom kulturom, i ne znam da li može nama da pomogne i punktura, i popravljanje sluha i vida, s obzirom da smo mi izgleda i ostali i bez sluha i bez vida. Šta da radimo, gospođo? Najlepše vam hvala, gospodine, toliko nam ulepšate dan. I hvala ovima Kraljevčanima, našim novinarima koji su vam ustupili taj termin da nam popodne bude prijatno i da možemo u miru bez one nametnute politike i agresivnih političara da provedemo dan.